Hidroelektrana Pirot danas ne radi. Poslednje vreme slabije radi, mada čitate da je bila kriza. Zašto ne rade? Šta se događa? Ne znam. Ali ono što ja želim da pitam, jer ne bih bio ja, ne bih mogao da živim ako ne bih pitao šta se od tada do danas promenilo. Ovo je moj 24. ili 25. dolazak ovdje. Stalno sam, hajde da tako kažem, javukao, zvao, tražio odgovore zašto se ovo dogodilo i zašto hidroelektrana Pirot ne poštuje režim rada. Niko nije odgovarao. Do danas hidroelektrana Pirot, jednom reči, se nije oglasila. Do danas iz ministarstva također više ne pominju i ne govore. Milorad Grčić, koga više nema, smenjen je odgovorio na moje pismo, odgovorio i Vladanu Vasiću. Imao sam utisak da ga je vukao za uši, kritikujući ga da je Pirot kriv za onaj tamo bazen, nazovi bazen. Grčić je rekao da je vodoprivredni inspektor objasnio da ovo nije šetalište, da je ovo bedem major, da je ovo bedem minor, da je ovo samo prostor gde treba voda da se zaustavi, ukoliko se nešto dogodi, ako dođe velika voda. Dakle, ovo uživanje i ova reka s kojima smo srasli s obzirom na detinjstvo, to nije naše, to je njihovo. To je u službi hidroelektrane Pirot, u službi države da proizvodi struju i da vodu kroz ovaj kanal tera tamo dalje u Crno more. To je bio odgovor vodoprivrednog inspektora od koga samo može da se plače. I šta dalje? Malu digresiju ću da napravim. Ja sam tamo trenera svetskog Želimira Obradovića pitao nešto što je tako u odnosu na smrt jedne devojčice, potpuno bizarna stvar. Pola Srbije se podiglo na noge da kritikuje. Od 22. februara, pa eto do danas, jednom su oni, kako se zovu, ORSP, zagazili u vodu da se kupaju i da drže konopac. Nešto su pisali i navodno objašnjavali. Ovde je došao Miloš Solić da položi cveće u ime gradske uprave kada je ovaj spomenik napravljen. I od tada ništa. Da, bio je minut ćutanja koji se pao baš kad je Zoranov 12. marta, godišnjica smrti. I bilo je ono pismo koje su odbornici navodno poslali. I bio je taj surovi odgovor vodoprivrednog inspektora i ono Grčićevo, što bi trebalo da ga bude sramota dok je živ i dok hoda, zbog načina kako je odgovorio. Dakle, danas je 24. februar. To je bilo vreme prošle godine kada je telo
ove devojčice tražena u Nišavi i kada su ga posle nekoliko dana hrabri momci, ronioci pronašli iz ronilačkog kluba. I eto ja sam došao da pitam. Dolazi još jedno proleće, dolazi još jedno leto. Da li ćemo i dalje biti nemi? Da li ćemo i dalje gledati kako deca umiru? A nećemo podići glas i pitati evo ove gore koji sada snimaju. Zašto nisu radili onako kako zakon kaže i zašto od tada do danas ništa nisu učinili, odnosno nisu odgovorili. Otac ove devojčice je očekivao da bude primljen u gradskoj upravi. Očekivao je neku pomoć. Čak su rekli da će mu srediti put do kuće koja vajte. Ništa se nije desilo. Mi se i dalje bavimo svako samo sobom i ne brinemo o životu sveukupno. Počivajte, dete. Ja se nadam da će jednog dana sve biti poznato i sve biti jasno. Ovo cveće i ove sveće koje ostavljamo, to je samo detalj. Muka i u tvojoj porodici. Muka je svima onima koji su te znali, ali i onima kojima je zaista bilo teško kad se to dogodilo. Pokoj ti duši.